izgleda malo požurila. Bravo je to. Dobro, dobro. Ja kao snimam. Lepa! Tako Bravo!
Ne, ne, nije mogao stignuti. Dakle, cak je lepa lopta. Igraj! Propala. Skokom, viš kako lepo dimo loptu sa skokom. Se nisi javila malo pre kad si bila. Tak, udari je, pa deo. Lepo postavljeno, sve u full, lepo. Evo je. Thank you.
sve. Može!
Tako bi udarite, bre, prebacio. Auto.
Dobra! Bravo, Slavki! Bravo! Sve odbaj... Ne može to da nam prođe igrač. Opa!
lepo izvuku ovo taj. Ovo su lepo radilo, ovo zilo. Na proda se utakli. Ja neću ništa da kažem. Ako ne pogodim mrežu da poludim. Misliš da sami neće biti hladno, a?